E, Stefane, jesi čuo za onog Filipa Zivlaka, najjačeg u školi? Jesi čuo? Pobio se sa njim. Sa njim? Kao se beše zove? Kao se beše zove sa... A je da, sa Stevanom Tanasićem. Odro ga. Odro mu kožu. Prebio ga. Filip Zivlak je najjači u školi. Plašim ga se. A šta njega me boju? On dobije sve ovaj petice. Može se tuče. Njegov mama će da bude ponosna na njega. Mislim, stvarno. Kad gledaš ovo na moju stranu, mislim, on može da se bio s kim bi i da dobije petice. Čudo što ga svi ne mrze. A brate, u dnevniku imam sve četvorke. A dobro, priznajem. Evo, priznajem, iz biologije imam trojku. Samo biologija ne ide dobro. Ne znam zašto, stvarno ne znam. A taj Filip Zivlak, najbolji đak u školi. Šteta što mi nije najbolji drug, a bi voljela ti bude najbolji. Pa ne baš. Mislim, teška odluka. Ne znam što da kažem na to. Ali ne, stvarno, ja imam iz svega peticu. Znam, imam puno petice i puno četvorki. Znači, pola petice i pola četvorki. Ne znam ako njemu uspeva da ima sve petice.